Obezbeđenje reagovalo, kamera snimila kako se zaleće. Zadrugari skočili. Danas je došlo do sukoba Stefana Mihića i Đoleta Kralja kada je moralo obezbeđenje da reaguje. Međutim, na društvenim mrežama se pojavio snimak gde momak iz obezbeđenja gura Mihića, na šta je ovaj odmah reagovao, jer je od siline guranja udario o zid. Kako se vidi, u trenutku kada je obezbeđenje utrčalo, pokušalo je da zaustavi da Stefan nasrne na Đoleta, ali ga je po svemu sudeći malo jače gurnuo, što radiš to, gurnuo si me o zid, što radiš to, vikao je Mihić, dok su se zadrugari smejali. Nije te gurnuo, sam si se bacio, rekla je matora, gurnuo me o zid, što to, nisam se sam bacio, rekao je Stefan i nastavio svađu sa Kraljem. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.